Ja, nešto mi je poznato ovo, brate. Znam da smo zbog nečega... Jao, meni isto nije, brate, nešto najpoznatije. Majmun skuplja banane, e. Brate, majmun skuplja banane, gde to ima, jebo? Aj sad, dođi da ti, imam nešto da ti napravim da ti dam. Dođi da ti napravim nešto. Nemoj da mi praviš ništa, molim. Mogu se umuljam ovde na kraju krajeva između ovih, zombija sam samo zalegu, brate, jer ima i ovaj vojnik jedan koji je ubijen, pa ono, tipa, ako neko gleda sa brda, brate, šta ono, tipa, da vojnik, kao, ono, da bude prođe kao, leži. Bilo sve to... podriga, brate, mi. Šta je to? Ispodrigivao sam reč. Leži. Leži. Pa možda ovde nađemo, brate, mili, ono, tipa... Razumeš nešto? Ne. Šta ne? Ne! Ne! Ne boj se gladi! O, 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 brate, napravimo neko njesra, e! Ili da od nas naprave njesra. Znači, matori, M nismo našli blood bagove koje si nam obećao. Ja obećao, bro. A brate, ali... Ono, nije mi jasno. Obećanje je ludo radovanje. Odlazim od vode! Šato je na vrhu brda. Na vrhu brda? 20 DMR-ova! Uzmi ih sve, brate, pokvari ih! Brate, na koju foru, ono? Pljuni nam sve, brate, da zaređuju, brate, mi. Iskukovi. O, bože! Moje se priznojil. Čustujem da opalim rapolu u nebu. Jebemo mater. Uf. Pa njega možemo da skenjamo sa vrha brda, brate. Gde vrba mrda. Što mu pove? Ja sam dve puške. A brate. Pa više. I dva pištolja. Dve puške i dva pištolja. Da. I dve korenjače. I Lukac beli! Dok me ne vidiš. Vidio sam nekog crnjenja tu koji. A, to nisam ja. Priznaj da si crnja! Nema problema! Mogu da ga dočkaju. Znaš ti za tu pesmu? Ne. Ne znam ja. Ali nebitno, mogu da ga dičkaju, dičkaju, dičkaju. Mogu da ga dičkaju. Ne verovat. Čekaj, samo da provjerim. Mama! Shut the fuck up! Shut the fuck up! Now I can't turn it off, I don't know how! I don't even know what I need for this. Where is it? I'm sorry, let's kill you. Rodim se, brate. Rokaš se. Rokam se u meni. Rokam se, rokam se u meni. I ovde je dane, znaš. Kod tebe isto dan. Ovde počinje mrak, brate. Ovde kod mene, brate, sije sunce. Dođi kod mene, brate, bit će ti lepše. Jo, pali, mi se ste zveni! Sine, trier auto je ono, tapacira, na uskoro će biti razlog. Našao sam točak. Nisu tebi svi točkovi u glavi na mesto, brat. Snake, našao sam pistačio. Pistači, pistači, pistači. Ja ne znam zašto se uopšte pita koga je roknuo, brate, kada je bandit. Ja trebim bandite, bro, alo.
selektivno. Ono, pa pitanje, e, evo, slip, evo, brate, camping tent u kući. Šta sam rekao? Zlažno. Majke mi, brate. Ali... Meni je sivo dosta, da biste krivi, brate. Opet je sivo, a? Da. Sivo mi pred očima! Sivino! That's the spirit. Što? Što? Što si mučko kolu? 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 Trči, Igoru, trči! Ne staji! Haha, to si pitanje, how do you refuel anyone? Uvijek ima crevo, brate, u otvor. Pa ti manje tamani, jebot. Ha? Kažem ti manje tamani. Ti si... Ti si tamanator. Ište gore nego kad krvariš u bolnici, brate. Niko neće ti pomoći. Ile vi, obuka, odnuka. Ne razumiš? Zakupat ću ga. Nekoga neka se suši na suncu malo. Ne, opet. I mi pobedimo, normalno. Mi pobedimo zlo. Making ga nabijem. Neko je nekog ubio sa falom, jebot. Sa falom? Sa falom, da, jebot. Neko ubijen sa falom. Sa falom? Sa falom. Ja imam ono komplet pribor, čini mi se za... Divljinu, da. Nož, šibice, sekira. To je ovdje. Da znaš. Ima dole stoke, da znaš. Pa ne moramo dole, odemo u brda. Mislim, ako... evo vidiš, pored puta, da. Skinem ja odavde samo... Pa ne bi se ja spuštao dole zbog šnicle, pravo da ti kažem. Ja, si ti! Ne! Neko puca! Ja, ja! Lik, lik je u šumi, lik u šumi! Ja sam lego. Beži od mene! Ja ne znam, brate, mili, ja sam lego. Ja sam pucao! Pa ne znam se možete pucao na mene, jebote. Ne, ne, belac! Ne, Geni, neću, čekaj, nemoj sad. E, neko trči! Ja, ja! Crnac, jer crnac! Evo ga, Baja, leži u travi! Ja! Ja! Ubio si me, jebote! Ja! Ja sam! Jebote, ne mogu da... Ja, brate. Pa kažem ti, ležim, jebote, čekam te, brate. Ne mogu da verujem, jebote, strašno. A, rođače. Neko je, neko je u šumi, neko je pored drveta. Beži, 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 prišali nas. Brate, neko je pored jebote. Liar! Liar, liar, pants on fire! Aha. Zombi na plaži. Zombi na plaži u letnjim majicama. Zombi na plaži, da se i važi. Nemo, brate, ovi su stvarno ono, najgore zentere, brate. Moguće da, brate, 30 nešto ljudi, brate, niko neće da dođe da gubimo. Evo ga, ovi crne su sidom, brate, ono, brate, ovo mu je drugi put da riknu. I još ništa, brate. Hey, Julio, where are you, man? Shut the fuck up! Shut the fuck up! A, brate, ne vem, brate, sve to traje 3 godine, brate, napravio, brate, jebate proste stvari, ono, sviranje one stvari, brate.